Moj? Vas dvojica ste mi toliko sumnjivi da je to jezivo. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo vo Belgrade i došli smo kod mog sina Bibija, pošto je gospodin uzeo novu gajbu i doselio se na novi deo Beograda. Nije više u onoj gajbi gdje smo zajedno bili, samim tim nas je i pozvao da dođemo u goste i da vidimo šta se dešava. Alo, vole! Svakako smo se čuli, obećao je neki roštilj da se peče, obećao je da će da se prošetamo kroz kuću, da prikaže svašta nešto i da nam obeća da će da radi, pošto do sad ništa nije radio, samo blejao. Va, di si, sine moj? Bolje te našao, boga mi dvorac je uzeo, ej. Celokupno da kažeš, druženje između mene i mog sina, znam da vam nedostaje, samim tim smo odlučili malo i to da vam prikažemo, jer se dešavaju neke nove stvari kod njih u životu. Sam decembar koji smo odradili bio veoma uspešan i za mene i za njega, samim tim je i uspeo da do... O, Bože mili, ko je domaćin od vas dvoje? Ja sam. Ti si sine domaćin, nešto mi deluje ko da je ovaj crni, ali dobro, poštovanje, ja sam Nena, drago mi je, ne znam da li poznajete mene, ja sam otac od gospodina. Naravno da znam, podebeli snemac. Sine moj, ovo je poklon za tebe. Evo sam video, ali nisam... Da, ne znam šta je? Nešto ženska haljina neka. Ženska haljina, da. U suštini to ti je poklon za dobrodošlicu. Sad najkada nam pošle poruku. Hoćemo sad stojati ovdje na polju ili šta ćemo da radimo? Pa ne znam. Ajde, vi ste domaćini. Možemo unutra, ajde, izvolite. Ajmo. Welcome to my sin Cribs. Imamo garažu dole, da. Dobro. Ste garažu da vidite prvo. Jel tamo držite zatvorenike? Nemoj, nemoj. Ovdje su ratni zlačnici dole. Nemoj, nemoj onda. Ne, pazi se ovako. Sveže okrećeno, a? Da, pa nije, treba da okrećemo tek. Tek smo se uselili. Znači, nemojte nas osuđivati, zato što nismo ono, sve sredili i tako. Biće sve, bit će i hrana i sve. Jeste sad vas dvoje together ili... Ovu kuću smo celu uzeli, on i ja. Dobro, vodite nas. Ajde, izvalite u Branko deo. Zove oči, dobrodošao. Idi, presvuci se konju. Znači, ljudi, vidimo šta sam ja to dobio. Inače, Juventus... Pa nije mi joj, jeste, volim Juventus, ali... Ja se preslačem, ljudi. Vraćam se za minut. Vidio sam da ti imaš onaj svetlići kompjuter. Dobro. Da sam ja uzeo jedan. Ali ne znam kako da ga koristim, pa sam ga stavio tako za ukras da svetli. Inače, sve ide preko Sonya. Au, vidi na televizoru. Naravno. Ovo se poštuje, ovo se ceni, jel tač? Pa gledamo, učimo od najboljeg, naravno. Ali znaš šta, nije naš neki televizor, znaš što nije smart. I onda kao, evo ti, da kao, da bude smart, pa da. Dobro. E, imamo ovdje svetlo, ovo inače. Lucere ne imate, to bi. Ovo inače, pa. Uuuu. Tako, pa da. Interfon. E, gledaj ovo, ovo je prošli čovjek što je ovdje živeo, zvao Zlatibor. Ovaj pogled. Pa i nije ti baš neki pogled, istina ti kaže, pa zgrada imaš 2 četinara i 20 grada. Bolje nego ono pre što je bilo. No da svako je ne zlatilo. Evo tamo majstori, zdravo majstori. Poštovanje, a što to vaši majstori? Da, da, trenutno menjaju ove... Pa što menjaju? Majstori, kad će to biti gotovo? Možda sutra. Oliš, nemojte sutra već, ajde ostanite još par dana, mi usamljeni ovdje. Dobre, odakle imamo novaca, 4 majstora imate i gajba i sve. Pa dobro, pa rade ljudi, pa mislim, ne, nismo još platili, jel tako? Čekaj, stanje. Tek na kraju se plaća. Samo mi potvrdi dok on nije tu. Ne bavite se nikakvim kriminalom. Droge nema, kriminal možda malo. Jel pušite one smješne cigare? Ne. Sigurno, nemoj da se brinu. Droga je zabranjena u ovoj kući. Ali zato u dvorištu. Dobro, pa fino, ej. Ovo vam je moj kao... Spanski zid, a? Dobro, pa mislim, neće ona... Malo su vam u prozori, da kaže, stariji. Je, ali stariji su, ali su jako dobri, jako dobro dihtuju, da. A ko je gospodjica, dobar dan? Gospodjica, moja asistentkinja. Šta je tvoja? Asistentkinja. Poštovanje, ljubim ruke. A krenu to da budem. Ja sam Nena, drago mi je. Anđela, drago mi je. Anđela, poštovanje, ovo je moja supruga Irina. Zdravo. Je dobro? Super, brate. Kida, a? Ljudi, pogledajte. Oče moji, hvala ti na ovome, moramo se zahvaliti. Svarno vas? Ja krenu kao nešto da pametim, moja... Oooo! Vidimo, psi!
Vidimo, sve to, to je to, šta? Pa to mi je on kupio. E, dobro, ovo je futbol. Ma gde nije, gle, kako kida. Hoću stavno da nosim. Sine moj. Ja mislim, jednu majicu. Čekaj, imaš i donji deo. Komplet, bre. Reci mi kako ti se gajba dopada. Ovako. Čekaj, pa gajbu još nije video. Prvo ćemo ceo tur da odradimo i onda idemo... Čekaj, kafa, meza, nešto, pa šta sad odmah? Pa nismo došli neke trke, pička mu materina. Daj da sednemo, popričamo šta se dešava. Ajde, izvalite, sednite na glavno mesto. To. Blagodarim. Ouu, direktorska pozicija, a? Da. Ovo ti je dugme za pomoć. Znači, dobro. Kad ti treba pomoć, samo stisneš, kažeš bilo šta. I asistentkinja dođe. Asistentkinja. I ja. Ne, pošto je bezobrazno malo da asistentkinja, zašto je to moja asistentkinja, ja ću da te asistujem. Ja sam ti asistent, može? Pa što neko ono služi? A zašto sam domaćin? Sedi, sine, pored tata. Lepo mi izgledaš. E. I smršao si mi. Pa ti si smršao. Pa vidim kako lepo stoji. Može? A ja hvala sam oči. Ali ovo je dobro sam sa... Ima šećera? Ili ima? Kola, lemon, ma šta tu, pa nema tu, pa nema tu šećera. Gde ima šećera u koli? Ma kakvi bre? Ja bi jedan produžen espresso i ceđenu pomoranču. A mi jednu kafu nemamo, ti ja nemamo. Dobro, vode onda, ajde. Treba da stipi kafe. Evo ima čaša, ima voda, eto, može. Ne, i ću ja da kupim. Može. Ajde. Hoćemo da idemo? Ne, nećemo nigdje da idemo. Prvenstveno šta me zanima, jeste dobro? Da, odlično, bolje nego ikada. Jako mi lepo izgledaš, ti pa. Si mi smršao. Malo se obrić, vratim. Pa ne, Panjković ne radi. Ja znam što mi kažu svi da jako lepo izgledam, možda što sam promenio frizuru? Da. I tuširao sam se, dva puta. E, mislim da je to. Koliko sam skontao, imate dve prostorije ovde, je li tako? Jedna svako ima svoje. Podeljeno je na dva dela kuća. Dobro. Je podeljeno, da. Jedan deo je moj, Branko D.O., jedan je Ranitović. D.O. D.O. Gde sam ja u toj priči? Ja ga zovem, dođi na usiljenje, ne mogu, munju pa hranim. Pa što mangu, nisi došao? Znači, ona mi došla u kuću, gde su pokloni? A meni poklon, ništa. I uzeli smo još jedan stan preko puta, odnosno studio. Zato nije bilo klipova. Da. Zato nije bilo klipova jer smo uzeli još jedan stan preko puta i sad kao endgame smo uzeli ovo. Ja ćemo malo sviđa da mi se promena, to je sigurno. Znači, imate žensko u vašem društvu. Vidi ovako. Obećao si ručak za useljenje, ja sam došao ovde svakako da prikažem njihovu novu gajbu, proćemo sad kroz celu kuću svakako. Mene zanima šta ste došli, zašto ste došli, zbog čega ste došli, šta ćete da radite? Ja ću ovde streamovati, 19. je prvi moj stream, on će isto streamovati, ali preko puta ićemo posle u Ranitović da vidite šta se tamo dešava. Sređuje se, aj naravno za klipove da budemo zajedno, da snimamo klipove. Imamo veliku kuću za klipove, imamo sve... Da to kao kad si meni obećao da će snimaš u januaru ili sad stvarno? Sad stvarno. Vidi, ne bi da vas nešto sad podaštavam ili bilo šta, ali morate se ozbiljiti. Pa ćemo, i jedan i drugi. Kažu. Ne zajebam se, pogotovo ti. Ti si me totalno razočarao i moju publiku. I mislim da je tu najveći krivac. I sad vam ovo ne govorim zbog snimka i zbog čega, nego moje iskreno mišljenje. Zato što kad se radi, radi se, kad se zajeba, zajeba se. Ja vas volim obojicu, njega kao sina, tebe kao prijatelja mog sina. I želim vam svu sreću u životu, morate da radite. Tu sam da dam podršku, tu ste i vi da im date podršku. Svakako zapratite i mog sina i njegov nov kanal koji će da bude i da se streamuje. Branko Jovanović live. Apsolutno. Subscribe. Like. 500 evra da mi daš. Šta? Para. Ne, šta? Para. A neko je da će nam šta će? Pa može jedno 30.000 evra, čisto da na nuli budemo. 20. Mada, trepni dva puta ako si oteta, molim te. Odlično. Ej, ja sam ti rekao da trepćeš. Hoćeš da ti odbijemo plate sad, da? Što se tiče posluženja, sam ću da si sipam vodu. Molim te, onaj roller tamo ti je u onom... Čista čaša, sve u fulu. Znaš šta je, fora tek smo se uselili, ne možemo sve još da postignemo sami. Neka je vama sa srećom da ste mi živi i zdravi, da vas krene posao koji god da planirate da radite još jedan put. I slobodno me pozovite kad god hoćete da koje je jelo. Nećemo te zvati nikad. Zašto si uvek dobrodošao, uvek su ti u rata oto. Da nije bilo tebe, ne bi bilo ovoga. Ne, to se ceni, svaka ti čast. Mislim što si me napravio, a ovo ostalo mi nisi pomogli isto. Nebitno, skroz. Tebe neću da bijem, nisi moj. Ostani tu video, idemo da vidimo gajbu.
Šta je to? Ovo je roštilj što smo uzeli, sad jako mi je žao i osjećam se kao najveći ono pederko iz grada ikada. Što smo uzeli električni roštilj. Jao, električni roštilj. Uzao se nas planine podmazati. Šta je ovo bre? A ne. Idemo da namestimo ovo. A čekaj bre, pa kako ovo da se stavi bre? Oče. O. Ja vidim da od hrane nema ništa. E, pa aj ponavim, pomozi. Evo ga. I onda ovo ide ovako, staješ pljaskavica prvo, pa onda preko ti se stisaš. Evo ti slika kako treba da izgleda. Aaaa. Aha. Ova dvojica. Takav potencijal. Znači, ne možeš da verujete. Možda samo izgledaju da su glupi, ali verujte mi da je još gore. Aha, evo ga. Roštilj je spreman, samo mora da se opere malo. Ajde. Meso, isto spremiš, ali spremiš 4 burgera za razlike. Ti si siguran da je dobar potez za tebe? Da. Meni je on jako neozbiljno. Ti si mislio neozbiljno, ali on burazeru... Druže, gde je tvoja vila na dedinju, druže? Ja se samo nadam kad god da je, ako se nikad nešto desi loše, da ja mogu dobro doći kod tebe i kad budem na dnu i da ćeš ti biti upozorno moj sin, kakav god da je, neki usran i tako dalje. Da, da. Ja ću da hranim kerove. Sigurno. Ajde, molim vas, imate gornji sprat, ajde, vodite me. Ovo je drugi sprat, jel da? Prvi. Ovo je prvi sprat, ovo je zapravo drugi nivo, prvi sprat, ne. Treći nivo, zato što ima i garažu. Imamo i minus jedan. Ovde imamo sad konferencijsku sobu. Drevna. A, drevna. Sad smo bili ovde. Ne, drevna. Ajmo, rotur. Znači. Dobro. Ovo nam je soba za konferenciju, tu ću ja nešto da kenjam i ljudi će da me slušaju. Ja ne znam što to radi. Dobro, imate kamin, vidim. Kamin, naravno. Što nije okrečena kuhinja? Znao. E, kuhinja, ali nemamo, imamo, ali... Ovo je kuhinja? Baš je fino i čisto. Fora kod kuhinje. Fora kod kuhinje. A ja kad budem imao ženu i meni će biti čisto sve, mislim. Ja nemam ženu sad, mislim. Nisi nas... To je bilo. Sad smo i mi na režimu. Ovo je bukvalno preživljavanje, molim vas. E, ali imamo drugi frižder. Čekaj, čovječe, ti misliš da mi imamo jedan frižder u kući od 500 kvadrata, lama. A čak i ako je 400, moraš da dodaš kao 500, znaš kao. Znači, imamo police, kuhinja je lepa, to ćemo, ali nemi. Ovo je ona, znaš, Amerikanci kad bleje u kuhinji, kad sede svi, nemoj. Znaš, Amerikanci kad bi... Evo, ovo je isto za cveće vazma, samo. Eto šta, on mislio da pijemo alkohol. Bože, blagoslovi ono ko ulazi u ovaj dom i zaštiti, sačuvaj i ono ko izlazi iz njega. I daj mu mir onom ko u njemu ostaje, amin. Ovaj, kako se zove, amin. To nam je ostalo. Dobro. Našli smo, pa smo okačili dok mi ne okačemo naše ikone. Dobro, koju ti slavu slaviš? Svetu Petku. Zar nije Đurđevdan? Ma nije, brate. Sveti Jovan. Kupili smo danas, investiramo u novu opremu. Danas smo kupili ovu grickalicu. Odlično. Što je inače, on nas optužio, kaže, ovo je moja grickalica. Bukvalno, meni ista nestala, a oni su kao danas to kupili. Anđela pre 20 minuta kupila ja grickalicu. E, ajde, dobro. Ajmo dalje. Ovde imamo... Dobro, izvinjam se. Ovde imamo toalet. Je to gostinski ili... Da. To je za invalide. Dobro. Malo je uzak, dobro. A di se tuširate ovde? Da. Ma kako tuširanje? To je zabranjeno ovde. American crev. Ne, lomi. Šta je to? To da budeš crn? Maskara? To je gel za kosu, ali baš nešto se osušio, brate. Mislim da ga nema, brazeru. Baš nešto se osušio. Lepo, lepo, lepo kupatilom. Dobro? Mi imamo 4 WC-a ovde. Opet idemo u istu sobu? Ne, idemo gore. Šta je ovo, neka zastava, ova tablica? To je tablica od moga, to je moj auto inače, Range Rover. Malo ti je kriva. Imao sam saobraćajnu nezgodu, to sve ćete, saznat ćete sve 19. u live-u, Branko Jovanović live. E, dobrodošli na... Na treći nivo. Bolje vas našli. Ne, četvrti nivo, treći sprat. Dobro. E, ovo je toalet. Inače, master toalet. Koliko je toalet, Ivo? Ajde, Dragoljube, simulacija. Ja ovde vršim veliku nuždu, znači ono... Ti blejiš tamo, jel ti znaš da ja vršim veliku nuždu, pošto ovo WC ima kvadrata ko prošli studio što smo imali. A ti ja zaradeš, staraš, kopaš je. Kupac. Vi ste bolesni. Imamo terasu na WC-u. WC ima terasu, brate. Ja se izvinjam, ljudi. Ja ovo sam radim zbog njih dvojice, znači on nije tip moje emisije, ali prosto moram da im pomognem. Odlično je sve. Kad radim to, ostavim sam. Ne,
A to nije. A pa nismo... Evo ću snimati. Ovaj toalet nije u funkciji. Ljudi, ovaj WC još uvijek nije u funkciji. Ne znam što, zašto je bojler nešto obuđao. Jel može da nam reći bojler? Ovdje je Čala, reći je bojler da nam reći. A smeram se, ništa. Pa da. Sve fulojmo dalje. Ne se tuđe nesreći, ne. Onda imamo ovdje... Ovo ćeš da blureš, da znaš. Dobrodošao si oči uvijek. Uvijek si dobrodošao, stvarno. Kako se otvara prozor? Tako što povučeš ovo gore, a ja ne znam. Dobro. Opa, nova godina. Ne, ovo povučeš. Aha, ne mogu. To povučeš na skoči tam. Pa... Ne! Ne tako, bre! Idemo, ajde, popravit ćemo, ajde. Ali ovdje... Ovo je moj garderober. Ajde. Neću ga pogaditi. Ajde, otvori šta, pa nije sad toliko strašno. Nemoj, nemoj. Nemoj, ima... Ništa nema. Ništa. Ovo, sve moje nisu moje stvari. Moje stvari sve prljave, brate. Dobro, ovo je ja sam mislio da će biti haos. Ma ne, ma koji je haos? Pa nema haos. Velik orman. Velik, da. Lepo. Imamo sobu, gde je snajka trenutno. Ova soba ima divan pogled. Divan. Na ovaj pogled, znači ne procenjuj. Gle, ovo. Biber crep, jedan kroz jedan. Znam da je biber crep. Vidi ga. Pšš. Ovde da, kad ustaneš, evo ovo je tvoja soba, kad ustaneš ovako da budeš fazonu. Moj biber crep malo mu je. Moj biber crep mnogo bolji od konvencionalnog. Evo pljuvati, pa ovo je Beograd, evo te. Oj, oče, moram da te naučim neke stvari. Pa ja ujutro kad se probudim, pljunem. Ja isto. Meni se akumulira onako jako i onda kad ustanem... Što nismo roštni stavili? A čekaj bre, neko... Asistent će da stavi roštni. Ajde, izvoli. Pa samo nemaš ograde, tu nemoj da pratiš. Nema veze. Zato što? Nemoj, si normalan. Crkva, da vidiš. Ajde, ko će? Nije crkva. Izađi da vidiš, veri mi, vredno je. Neću da izlazim, bre. Ajde, ajde, držim te oči. Ajde, ajde. Pa šta gledamo? Pa, gledaš hram. Hram? Da, koji uveče svetli, iza tamo. Brate, sve je prazno. Sve je prazno, pa naravno. To treba se popuni, brate. Ali znaš kakav sam ja? Jeli, jesi ti reče da si vernik, šta je ovo? Ma ne znam, to su prošli vlasnici, bre. Prošli. A šta će vam ovo? Pa, vidit ćeš. Vidit ćeš, baš ćeš vidjeti, 19. vidite sve. Evo otvarate kupleraj. Mislim, zato se pravi mnogo soba, odvojenih, crvene zavise. Nije kupleraj, majstore, ne brini. Sumnjivi su mi, ej. Nadam se da vas dobro plaćaju. Ajmo. Jeste, bitan je dosta. To mora se skine sve. Ovdje, ja mislim, klizna vrata, ona staklena da stavi. Ko u Lidlu. Ajde, bre. Ne, dobro je to sve. Ovo je super za privatnost. Gledaj sad, na primjer. Ja, zamislite sad. Ja se ovdje presločim ili tako nešto. Eto, sad mi ni ne vidite. Čekaj, sad stanimo. Ti si, odnosno Bibi, je mene pozvao u ovu kuću. Mi smo te pozvao. Da prezentujem. Jel me sprdate ili šta? Šta? Za ovo? Što me niste pozvali kad ste se... Kad ste pa zvali smo te stalno, nego ti kao, nemam ja vremena, jer si mislio da blimu... Ne, on je pitao što ga nismo zvali, kad sve bude spremljeno, tek. A, pa ne, brate, pa ti si samo od početka. Nisi ti da dođeš na gotovu i kao, e... A znači mi sad treba snimamo ovo kao kako je bio haos. Kako je sad, da. I onda za šest mjeseci dođem... Ne za šest mjeseci, 19. bre, sve spremno. Šta će biti sve spremno? Ma ima bič da izvadim, bre. Ima da se radi. Jesi ti nekad, no nebitno. Vreme teče. Sve će biti spremno, ja verujem Ranku. Verujem, oči, zato si ovde. U radovima smo, ali radi se. Znači nije da se bleji, nije da je prazno, u radovima su polako se sređuje sve. Ovde će biti stream soba, znači ovde ćeš ti biti sa mnom da jedemo i da pijemo. Dobar dan i sretan rad. Ja se smijem kod vas? Majstori su zadrži, majstori ono radi ko zmajevi. Neko lepo. Jel to vi ulažete ili vlasnik? Vlasnik. To ulaže vlasnik. Renoviranje se? Ne, vlasnik ulaže u ogradu samo. A ostalo? Ostalo mi. Pa šta bre, pa šta je to, stavimo u radijator. Oslaće nešto. Ko? Pa. Hoćeš pomoći malo slati iz Nemačke? Da. Pa šta? Fino. Majstori, stiže pivo. Opa! Pa daj da krkamo... vidi se da si domaćina tatu, ej. E, a daj da krkamo nešto dok ne počne. Nisam gladan. Deluj mi kao da vam frižider ne radi. Daj malo ajvara, brate. Daj malo, malo samo da umočim. Samo svetlo ne radi. Nećemo, a? Jel ima nešto da se kosa naseče, ja ne idem ugljenih hidrata? Ima. Evo, kao što vidite, ovdje je parkirao
Parkinga imate? Parkinga ima za 6 automobila. Neka vam je sa srećom, ljudi. Kamerom. Nisam nešto preterano zadovoljan. Što? Zato što ste preveliku kuću uzeli. Ne, ja mislim da ti ne očekuješ ništa od nas. Neka, nema veze. To onda znači da ćemo uvijek da prevaziđemo njegove očekivanja. Tako znači, treba da bude. Znači, on ima toliko loša očekivanja da mi sutra da budemo ispod mosta, razumeš, da živimo, da se grejemo na bure, on bi bio u fazonu, a momci, radimo, a? Neozbiljno. E, hoćemo da napravimo ovo rolovano kao da bude. Možeš kako hoćeš. Možemo ovo na roštilj isto i da stavimo u pljeskavice. Nema. Nema. I, a ko... Drugarice kolegine, pitam šta. Aj, jebe u mamu, jebe u mater, još ti nas učiš kulturu, ti kažeš za moju asistentkinju. Brate, ona je profesionalac, razumeš, ona da nje nema, ne bi bilo ni nas, to je to. Da, znači, nije, nečuveno. Pa ona spava s vama? Ne, ona ima svoju sobu, vidjet ću sad. Oskar. Ne, mislio sam u kući. Da. Da. Pošteno. Ovo je soba spava. Oh. Ovo je spava. Master room! A znaš šta mi sad nije jasno, jel ste vi prespavali nekada ovde, pošto imamo krevete? Da, sinoć. Gde? Imamo krevete na naduvavanje. Jedan, na vas troje. Dva, sad ću vidjeti. Oni sivi, moji... Vas dvojica, ste mi toliko sumnjivi da je to jezivo. Ma brate, ja da se bavim drogom ne bih spavao na krevete na naduvavanje. Ne, on je teo da kaže da smo pederi. Da. Gej! Homo sapiensi! Ajmo dalje. Imamo i ovde terasicu. Može da. Kao? Hajde, zatvori. Nemoj, ne. Čekaj da je. Ne, to nije. Je, to je oluk. Nije, bre. To... Nemoj da padne i beži, bre. Idemo dalje, idemo u Aurinu sobu. Ona je, inače... Aurina soba. Inače, tu ne smemo da ulazimo, ali... Rezu, volim, a evo, samo, evo, izvolite. Plaća, druže, ide i gos. Ja ovde spavam. Opa, idemo, sobica. Evo, ovo je jedina normalna soba. Vidi se da žena spava. Sada si tvoje gaće ovde. Opa! Zato što mi je tražila, nije imala juče. Opa! I to je moja majica Batman. I to je moj short. Opa! Evo je, ostavi. Opa! Ovo za Marka CEO-a, najjači lik ikada. Evo, potpisujem. Najjači lik ikada. Znači, ove naočare kad staviš, kad si u bilo kom problemu, razmišljaš šta bi Legolas uradio. Da. Kupio nameštaj i opremio stan. Pa, verovatno. Kupio namještaj, a kad me ostavio, nije... Dvorište. Dvorište, baš lepo. Pa ne možemo sve da stignemo, mi smo uzeli... A mogli smo prođemo dole kroz dvorište? Ići ćemo dole kroz... Imamo poljski WC. Ne, to je... tu se snimao vaškast. Parkirana Kupra, Bembara, naravno, Hustav Bembara, sa novim branikom, a? Novi. Nisi ga još u farmu? Pazi, ogrebat ćeš mi auto. Imamo tu nekog Audija. Ovaj, svi možemo sad lepo da se parkiramo. Vi ljudi napišite kako se vama, da li mislite da će biti nešto od ove kuće ili moj otac... Šta oni bre misle? A šta on stalno... Ovo ono, brate. Vidi, ja sam realan. Sljedeći put kad dođete, bit će drugačije i moraš da priznaš, e, momci, u pravu ste i evo vam 1000 evra. 2000. 2000. Ako smeš. Znaš kako? Na policu. Ja verujem u vas. Ali sam skeptičan jako. A i mi smo skeptični, brate, to ti je tako. Zato što mislim da ste mnogo olako ušli u ovaj projekat. Olako smo ušli. Znači što ovo je sitnica u poređenju šta sve tek treba da uradimo. Ovo je samo poslovni prostor. Ovo je prvi korak. Dobro. Jeste kao veliki korak, kao najveći korak, ali u stvari kad to odradiš shvatiš da je u stvari to najmanji korak. Znači tek sad treba biznis. A biznis je rešen pre poslovnog prostora. Tako da sve se to nekako uklopi lepo. Boga mi, sad kad mi ovako lepo objasniš, onda kontam da u suštini znate šta radite. Da, ajmo dalje. Inače, ja sam grabuljo lišće od prvog dana, 3 dana sam grabuljo celo dvorište. Ka, šta? Ide dobro. Stvarno? Da. Okej. Okay. A imamo priloge? Pitaćeš majstore šta će od priloga pa ćeš im staviti, može? Napravi onako profesionalne burgere. Branko, gde je ovo burgeri? Stavi pečat na burger. Lepo. Stavi pečat na burger, bre. Ajde. Od drva bilo mnogo jaka. Majstore, rekao sam sutra, ako možete, molim vas da poneste da mi pozemite Hiltiku samo. Imali smo bolju loptu, neku onu džabulani, kako se zove. A, ne mogu, boli me kuk jako. Ajde te. Dupli. Ne mogu da pomeram kukove. Šta radiš to? 100 evra ova majica. Pa si ti normalan.
100 evra? Pa bolje 100 evra da si mi dao. Šta mislim, kida majca, ali... A nemoj tako bre, vidio sam u bolu očima sad. Celog života si bio nezahvalan. Nezahvalni, skoč. Pogledaj, vi, sprljio si se konjino. Znači... A kad sam ti dao kraba košulju u Grčkoj... Aaaa, to se zaboravlja, pa da. Ta košulja obećena će doći kod mene na kraju. Ljudi, malo tiše, nemojte opet ceca da zove da se žali. Malo, zove mi to. Znam da vam ovo sve deluje neozbiljno i meni deluje neozbiljno. I znam da su njih dvojica kreteni, ali verujem u njih. Ovaj možda je malo pametniji od ovoga, ali ovaj je na mene, tako da kako vreme prolazi sve će biti bolji i bolji. Što se meni tiče, jedna pauza da dođem sebi od ovih utisaka koje sam video, zato što ako njih dvojica budu sređivali ovo dvorište, onda mogu da me poljube lagano dupe. A znaš kako je izgledalo dvorište kad smo došli? Lišće na sve strane. Ja. Dugo ste uzeli ovo? Na pet. Ali slušajte, zašto nemamo kosilicu i tako dalje? Zato što baštovani to rade. Da. Ja ne radim pravi posao ili oni mnogo lažu, nešto mi se tu ne poklapa. Baštovani to rade, dolaze sad za vikend. Vidjet ću se, evo. Iz Rajnjina, moj stari drugar Miloš Paskaš. Pazi, za njega stavit ćemo njegovu firmu ako hoćete. Lama. Ako pošliš pare na imunije. Idemo da čekamo klopu i da spremamo. A šta idemo gore? E, pa nije gotova tura. A ti šta imamo još? Čekaj, ajmo ljudi. Pa šta ste vi mislili da ovde šta igramo ringe i jaja? Pravimo kuću na drvetu, verovatno. Ma neću da se penju. Tu može kjer da se penje. Zašto? Planiramo da uzmemo dva mala kjera. Ja ću da uzem od mu tate psa kad bude bio neki. Donesi. Kad bude pas, mali. Dobro. Bibi planira da uzme od tebe, a ja planiram da uzmem Malinoa. Ali moj Malino da baš ono ide u vojsku i tako dalje. I ono da i mene napada, znaš, hoću kjera koji hoće da me iskida, da mi grkljan ono izvadi, razumeš? To hoću. I hoću da bleji ovde ovako. S obzirom kakva vam je ograda, verujem da će da bleji u futu komšije. Pa da. Kako kida ograda. Da, odlično je. Ograda. Ovo to za Malinovu iz Stafforda. A ja ću njega dresirati da ne pobegne. E, idemo okolo, ljudi. Može? Može. Znači, ovo treba se seče. Ne znam ko će, je li ovo smokva? Jeste. Ozbiljno imamo sva. To je muslim. Pazi samo u oko da ne iskopate na drugu. Pa nemojte pomerati grane, nego ih zaobiđite, bre, debeli majmuni. Pazi, čale. Dobro. Imamo ovde neko svetlo. Pa ne, idemo ovde da vidite, ovde može isto da se parkira neki mini, ovo ono. Ovde imamo ovaj kao behato, neki naslagani, ne znam šta bi mogli da uzmemo, izbetoniramo ovo sve kad uprži sunce da se skuvamo svi. I onda cele zime da drži grejanje. Smorili smo čoveka, nikad više neće doći da snijemo. Realno, ja sam imao mnogo ovako lepše očekivanja od ovoga. A kako to misliš lepše očekivanja? Pa šta možda... Pa zato što vi ste bukvalno uzeli ove grabulje i pograbuljili ste kao lišće i to je to što... Nije kao, hoćeš da vidiš koliko ima lišća tamo, gomila. Ali presovano. A evo ga kod BMW-a. Ne može, brate, ne možemo da stignemo sve, pa što ne dođeš da nam pomogneš, nego blejiš, bleji kao ništa ne znate, a je, idemo, pa kad si nas zvao? Daj tata pare, daj tata stan, daj tata kola, daj tata hranu, daj tata pičke. Daj tata pičke. Pa mislim da mu nabavim. Da. Ne može, brate. Jel, sad možemo da idemo na planu. Idemo da jedemo, ja sam jako gladan. Ostani tu z video. Sam u životu radio, ali roštilj nisam pekao na električnom roštilju. Znaš ko je dao Aurelija nadimak? Verovatno ti. Ne. Tvoj drugar, Steva Đubre. Stvarno? Da. Ba, on voli dugačke i tanke, a? Pa, pazi, nije kao u Sarajevu i... Pa, pazi ti... Ej! Dobro je, ništa, ja ću pojesti taj treći od vas. Ne tako, pa je li moguće si retard? Što pre da ga udari temperatura. Omladino moja. Ima leba. Hvala vam puno na gostoprimstvu. Hvala tebi što si došao i baš nam je drago da te ugostimo ovako lepom prilikom. Imam i ukus kao neke salame. Ko da izdeje? Jel da? Be, brate, zato i sivo. Šta je, jedem ovo bre, sa debelim senicom jedem ovo bre. Da, ko da imam sapun u ustima bre. Ajde bre, neću ovo da jedem. Naruči roštilj. Ajde da pričate malo više o tom vašem poslu što ćete raditi. Taj je naš posao. Da. Ovdje ću ja streamovati u Branko Deo, u Ranitović Deo. Streamuje on.
tema, burazer, lako je tema, reći ja ću ovo, ja ću ovo. Tema je naš svakodnevni život. Bukvalno ovo što vidite sad, ovo što radimo, izvinjam se, ovo što radimo, zajedamo se, blejimo, igramo UFC, ono, tu su uvek žene neke, razumeš, gosti. Ono, radimo, gosti, jako dobri. Prvi gost će mi biti, ne smijem još da najavim. A kada ovo izlazi? U? Nedelju. U nedelju. Prvi gost mi je jedan jako bitan funkcioner ove države. Jel ti tako kaže? Jedan od najbitnijih. Jepim! Gledaj ovo bre, gori plastika iz... Inače šta ima novo kod tebe u poslu? Nisam ja ovde tema. Znači, želim da uverite i mene i druge ljude koji ovo gledaju šta će ovde se dešava. Zbog čega bi oni trebali da gledaju ovo? Zbog čega bi trebalo da gledaju? Pa prvo, prvenstveno treba da gledaju da vide kako Bibi vide. Da vide da li ono u stvari, da li on zapravo može da snađe bez tebe. Ajde svek sad ovako. Jel on tebe nagovorio na nešto? Jel te uvuku u nešto? Jesi svojevoljno ovde? Jel ti uzu neke novce? Pa uzu sam ovu jednu 5-6 sva malo, to je šta, stup radijator. Ti si vjerojatno platio i kuću i režije, a on je ovde samo kao idejni projekt. Pa dono je on tepih i čaše i to. Tepih TV je njegov. Pa evo ovako je bilo. Platili smo pola, šta, po 3 soma. Odrekli se malo cigara, piva, 2-3 dana i to je to. Ja, vratit će se on brzo, znam ja. Ko? Gde ću brzo se vratiti? Od ovo, dobro. Ma gde neće, ma da... A to tek kad odeš iz ove kuće, shvatiš šta je, u stvari. Odlično je sve. Proštili nikad, jo? Ako imate još nešto lepo da kažete, slobodno, pošto i dalje nismo čuli tematiku... Tematika je uglavnom naša Bleja. Znači, Bleja dolaze, zato što mnogo ljudi prolazi kroz kuću, kroz stan. Naš jedan dan izgleda mnogo dinamičnije. Jel onda praviš je reality ovde ili emisiju? Ne kao reality, ali više kao, pošto je live stream, to realno jeste slično realityu, ali reality nikako. Jedna kamera ili više kamera? Više kamera. Ko će da pokriva tehnički deo? Tehnički deo pokriva Talas, to je inače Marijova i Markova firma. Dobro. Veliki pozdrav za njih. I oni pokrivaju taj tehnički deo i tako i basiviti. To će sve da dođe ovde umeđu vremenu? Ne, već. Dolazi, već je tu, ali je... To je negde. Već je tu. To je u vazduhu, samo treba se uhvati. Evo ovako, vi prokomentarišite vaše mišljenje. Kao što sam rekao, ja im verujem, ali sam daleko skeptičan. I želeo bih da vam kažem da će ovo sve ljudi logično da gledaju i da čuju. Ako sjebete, mislim da morate da se nosite i sa samim teretom laži i prevare na internetu i što ste doveli mene ovde kao nekoga ko bi... Laži i prevare, to nikad nije bilo. Vidjet ćemo. Mi nismo ni Forex, ni ovaj... Vidi, druže, što se tiče obećanja, znači ja pričam o tome. Vi ste doveli mene ovde i rekli ste mi dođi da nam pomogneš, da se družiš s nama, da snimimo, da vidite šta će sve biti ovako i onako. Jel tako? Tako je. Meni je Bibi obećao još u decembru da će u januar da nastavi da snima. Samim tim nije ništa ispunio. Nije. Sad si ti u priči, sad si ti tu kao glavni organizator, koliko kontam vidim da on samo stoji i čuti. Ma nije, on je money maker u stvari. On pravi pare? On pravi jako mnogo para. Jako je ozbiljno. On je ovako neozbiljno što se tiče, znaš, ono ne može da se dogovori s njim ništa i tako dalje. Ali kada... Zašto ja nemam tu informaciju? Pa je, jebiga, smo mi ovoj gajbi s neba našli pare. Ne. Sve mi jasno, što si onda kuku u decembru ja i tražili pare pa, i se živo? Pa to je bilo od 3 decembru, pa tu Branko nije bio još. Znači ja mu kažem, Bibi, danas sam treba 6 soma, 7 soma, on to smisli, razumeš, za pola dana. Ja nikakve veze sa njima nemam. On mi je lažni sin, ovo je njegov prijatelj, ja samo snimam za YouTube i od toga zarađujem, imam svoje sponzore i to je to. On je ljudi s nama ovde i on je novi član kuće, to je kraj klipa da vam objasnim. Ne, u stvari sam ja ovde glavni bajer, ja to se organizujem, ja to se plaćam. Ovo je samo maska i... Hvala ti, oče. Pečemo roštilj, kasnije radimo sami review klope, kratko i to je to. Hoćeš nešto da pojedeš? Ja ću da... E, bravi malo, a? Ne, ja mogu slanje će, evo. Mjese ima ovde dosta. Nije ko u Sarajevo. Ostani tu uz video. A gde je Ajvar? To čuvaš za bitne goste. Pa nema bitnije gosta, bre, od ovog. Šta? Ajvar, ovo. Jako je loš. Baš loš. Šta je loš? Pauza. Ovo, bre. Ko je uzao? Znao sam. Buras, to sam uzao u onoj mesari gde uvek naručujemo onog mješano. Brate, ali... Šta pričaš gluposti, Buras? Ovo je dupe i oko. Pa šta nisi kupio roštilj, šta meni pričaš?
Šta, šta, ja sam klao tu meso, pa sam ja pravio. Podloge, podloge za ručavanje. Onda imamo ovde, to nam je inače gastro hud obezbedio, hvala im. I poslali su mi mnogo čačkalica. Da što znaju da volim čačkalice, imamo tu i šećer i kao, mi smo kao neka firma. E, cveće, idemo, idemo. Imamo ovde cveće, mahovinu, isto je iz gastro huda, to mi nisu dali, to sam ukrao. Ovde imamo tartar biftek. Sa 7 različitih travica. Treba majstorima pljeskavice, brate. E, majstori nek sačekaju malo, ja sam isto gladan i ja radim. Ja nisam pao što sam varao i krao. I to je tanjira. Mora sve da bude cakom pakom, ljudi. Znači, jedna tačkica ne sme biti na tanjiru kada moji prijatelji jedu. 1, 2, 1, 2. Dobar dan. Dobar dan. Stigla hrana, ali imamo jedan mali problem. Nemamo viljuški nože, imamo samo čačkalice, ako vam to ne smeta. Gde mogu da vam ostavim? Može tu da... Ovde? Može, Šank? Može. Hoćete, imate možda neki nožić da vam isečem ili... Uvijek, ima skalper, mi ćemo da znaći. Skalper? Da. Skalperom? Pa dobro, nije vam loša ta ideja. Okej. Okay. Prijetno. Hvala. Doviđenja. Ja ću da vam ovo sve lepo serviram. Ajde. Da možete da jedete kao gospoda. Ovi, to je samo ražniće, skini. Da ih skinem, aha, okej, okej, jasno. Sto je spreman, ljudi, kao što vidite, ima ovde čudesa od mesa, što bi ja nazvao. Ovo mi je salatica neka vitaminska, da imaju vitamina dosta. Ovde smo, malo sam ovde, ovo je tartar biftek, inače po receptu iz gastrohuda. Gastrohud, nemojte da se ljutite što sam vam spomenuo u ovom kontekstu. I to je bilo to, lepo smo im namestili, sve imaju, samo što nema testega. Nemaju esteg, tako da morat će malo da se snađu rukama i nogama i... Nabavit ćemo esteg, crni. Stvarno nemamo esteg? A? Nemamo. Pa ovo. Imamo viljuš, ove... Imamo meze. Jel, nadam se da je sve samo normalno. Sve... Nije kršta. Samo... Šta radi? Ili je kršta. Treba će ovaj jednom kolegi kad budem završio. Odišu da krade. Ajde. Ajde, uzdravlje. Aj, oče moj, dobro mi došao. Bolje te našao. Neke sretnje. Da se ženiš, mislim da se jaža. Mlada je lepa jako, jeste da je to Brankova asistent, ali mogu ti reći, vidim kako te gleda. Ne, lupaj, vidjet ćeš, kad se bujemo ženiti, buje najjača svadba nas i tu da pravimo, da se napijemo. Može. Ajde, posluži se malo sa mezem, ili ćemo da ujedemo roštilj, sad ćemo. Nemoj radite kao tata, tata nije pravio svadbu. Napravit ćemo. A ja sam pravio samo deci. U, a si ih pravio, e. Šta si razmišljao u tim momentima? Po tvojoj mami. Kako je tebi bez tate, to mene zanima. Nikako. Što? Pa... Kao prvo... Nemam para. Ni ljubavi. Vidim da se nema para. Pa dobro, ovo je... Nemam para, dobro, nemam ljubavi očinske. E. Nema ko da mi upali veš mašinu, to isto jedba palim. Kuhinja je uvek u neredu. Nemam šta da jedem, nemam, da čeka me doručak, kad sam bio s tobom uvek je bilo nešto. Mogu malo više da zablejim, da spavam, ali ovako inače nedostaješ, ali ne znam, nekako prvi tvoj utisak mi ne izgleda kao da bi ti ovde došao dok se nešto ne sedi bolje. Apsolutno. Meni je drago zbog tebe, što si se aktivirao, ali moraš da znaš, mora se radi. Prvenstveno i na internetu. A druga stvar, dvorište. Velika obaveza. Ima je slučajno da razmišljaš o psu da uzmeš. Znam te. Ali ja... Ne može, druže, nije za tebe pas. Kada budeš živeo sam, kada budeš osnovao porodicu, onda možeš da razmisliš. A možeš munju na nedlju dana da mi daš da čuva čisto. Pa pre bi, mislim, neću da kažem ništa, ne može. Šta bi pre? A pre bi nogu odsekao nego munju ti dam. A nisi ti meni rekao kako si ti zadovoljna bez mene, kako si ti ponašaš me kad ja nisam tu s tobom. Iskreno, nikad mi lepše nije bilo. Lepše? Hvala se, to bude.
E, slušaj, bre. Šta kaže? Hoćeš malo slanja? Ne mogu. Evo te, evo vidi kako ima lepo dlakica. To je baš lepo, to je specijalitet. Slobodno uzmi. Vidi. A ljudi, on je meni rekao kad je došao kući, jao, sine moj, nedostaješ. E, šta sam ja to rekao u mom životu? I onda kao, a ne, ljudi, pare promene ljude. To je jasno. Ja, druže, živim 35 kvadrata. Ovdje ima 400. Pa ti možeš ovdje doći sutra i ima da spavaš i da jedeš i da piješ za džabe. I da se kupaš i sve imaš za džabe ovdje. Evo, dođi sad ovdje spavaj, sve ćeš imati, sve ću te obezbediti. A ko će novce da mi zaradi? Ja. Ti, ali pomoći ti. Da, nema me zezati, oče, ako hoćeš. Ali inače, on se nije setio da mene zove Umar Radik, nego ja da blim u Beogradu. Pa što ti meni nisi bio u fazonu, ne može da ideš i gotovo što, pa. Druže, ti mi nisi došao na slavu, Umar Radik, šta pričaš ti? Mnogo si ti pustio muda. Ne, ja sam došao. Mnogo si ti družiš s ovim Brankom, da ne kažem Ciganom. Znaš, vidim ja da bi trebao ovo bekend da radim. Ne. Šta nemoj? A nije kako ovaj... to pričaš s ocem? Konjino je jedna glupava. Odraslo dete. Ali dobar je on. Ko je dobar? Branko. Ne kažem ja da je on loš. On je dobar za sebe. Pa a za tebe? Ja vidim da je on ovde džomba i alfa. Pa jedina razlika među vas dvojice je ta što me on nije ostavio. Još uvek. Irina, pakuj kameru, idemo. Ne! Jedi govna, bre! Ne, mislim, nije me ostavio gladnog. Mislim... Oče, dobro meso ovo. Niko mene ne razume ovdje. Svi bi samo dedu i piju za džabe. U suštini, roštilj je odličan. Oče! Pa gde je otišao? Tata! On misli da ću ja sada tugujem za njim. Pa kad nisam 15 godina tu, mislim, jesam, ali neću ni sad. Navikao sam ja da on ode i da se ne vrati, tako da meni ovo nije problem navikao na... Ovo kida. Ljudi, vidjeli ste, znači on ne veruje u mene uopšte, ali ja ću njemu dokazati kakva je situacija. I, imate sve snimljeno, kad bude došao sljedeći put, neće tajiti da ode kući. I dovesi mi munju. A Branko otišao da krade nešto, vraća se uskoro. Tako da vidjet ćemo. Obetujem sam na kraju. Ne znam, moj otac je jako čudan. Da li ste vi krivi za to ili ja? Ne znam, neću reći da se promenio, nego da je čudan. Smršao je dosta, ne znam da li to umršaljanje utiče na njegovu neku... Nešto stalno nervozan. Zato što nema šećera. Deva šećera, da, mora ovo šećera. Deva veze. Inače, on je mene naterao da pušim cigare. On je rekao, zapali jednu, imate u svim klipovima. Nisam pušio, gadila mi se. I rakija mi se gadila, do duše još uvijek. Sad on odjednom prestaje kao. Bolje da sam te izdrkao nego što sam te napravio, ako ćemo realno. Ostani tu z video. Pa sto po ušima. A to što si govno? Ja?